Statistika kaže da je svega 1% investicija za startupe u 2020. godini otišlo u ruke osnivačica. Iako svaki 10. startup osnuje žena, a preduzetnice su 96% uspešnije od preduzetnika u pogledu ostvarenog prihoda po evru ulaganja. I taj procenat od 1% koji je otišao u ženske ruke uopšte nije uplašio Janu i Marijanu da pokušaju da naprave uspešan biznis. I uspele su. Kojim je bio podrška? Koliko je važno dati vetar u leđa svim ženama, da uvek vredi biti sam svoj majstor i da i kada padneš, možeš i moraš da ustaneš. To pitamo studentkinje Janu Antić i Marijanu Jovanović, koje su osmislile platformu Easy Pass i one su moje gošće. Dobro jutro vam želim. I čestitam vam, a sad ćete vi da mi kažete na čemu vam ja to čestitam. Šta je taj Easy Pass? Dobro jutro i hvala na pozivu. Nas dve smo kreirale platformu Easy Pass za brzo i lako zakazivanje privatnih časova. Dakle, povezujemo sa jedne strane profesore i sa druge strane roditelje ili studente ili kogod želi da nauči, da savlada neko gradivo iz bilo kog predmeta. Dobro, a pre nego što ste krenule u ceo taj proces, šta je vama bila želja? Šta vas je motivisalo, pokrenulo? Mi smo tu ideju imali još kao studenti jer smo uvidjeli da sve kolege oko nas uzimaju privatne časove kako bi se što bolje pripremile za ispit. Da sada učenici i deca i u osnovnoj školi i srednjoj školi redovno idu na privatne časove iz različitih predmeta. Posebno kada je u pitanju prijemni ispit, velika većina ide na dodatno spremanje i učenje. I ono što je nas pokrenulo je da nam je uvek trebalo puno vremena da dođemo do adekvatnog i kvalitetnog profesora. Jer svo to raspitivanje, traženje preporuke, traženje broja telefona na Facebook grupama, na raznim oglasima, oduzimalo je puno vremena i nekad je trajalo i par dana. I to smo sve htjele da prenesemo na jednu digitalnu platformu gdje može da se dođe do... Sve na jednom mjestu. Sve na jednom mjestu, u par minuta da može da se dođe do... Je li to ono što je vama nedostajalo, pa ste svoje iskustvo pretočili u ovu platformu? Jeste, tako je. Koliko bi vam bilo lakše da ste vi imali Easy Pass? Bilo bi nam mnogo lakše i mi često delimo priču da smo obe iz provincije i u tom trenutku kada smo bile recimo osnovna ili srednja škola i kada smo želele da učimo neki strani jezik, bilo to nemački ili kineski, u Kruševcu i u Pirotu nije bilo dovoljno predavača, čak i predavači koji su postojali nisu bili dostupni terminima koje smo želeli. Tako da, na primjer, Jana je išla svakog vikenda sa roditeljima do Niša, 2 sata od Pirota, kako bi vikendom učila strani jezik. I to je donekle dolazilo direktno iz nas i iz naše potrebe da... I vi ste to svoje iskustvo u nedostacima pretočile u ovu platformu. Koliko ste radila dugo na njoj? Pa radimo već nekih godinu i po dana i tek planiramo da radimo jer tu uvek ima posla, uvek postoji prostora da se sve unapredi, da se sve ubrza. Tako da trenutno radimo i na povećanju broja korisnika. Trenutno imamo preko 100 aktivnih profesora na mesečnom nivou. Već imamo neku bazu sa dosta... A šta je cilj? Kada pričate o toj bazi, o broju korisnika, o broju profesora? Glavni cilj je da omogućimo svima da imaju pristup kvalitetnoj neformalnoj edukaciji i da uvek mogu da pronađu profesor. To mi je jasno, ali kada ste to pokrenuli i sada kada vidite kako ide obim, kako se povećava obim, kako ide interesovanje, koliko bi recimo bilo ako se vidimo ovde 23. decembra 2023., čime ćete biti zadovoljni da mi kažete imamo 500 profesora ili 1500? Trenutno naša najbitnija metrika jeste broj zakazanih časova i koliko dece iz cele Srbije, iz unutrašnjosti zapravo zakazuju časove i imaju pristup najkvalitetnijim profesorima. Naš najveći broj korisnika dolazi upravo iz Beograda, ali želimo da se proširimo na celu Srbiju i da budemo dostupni gde god da su učenici. Jer je vam Beograda pomoć i najpotrebnija, kada govorimo ovo. Da, i neki glavni cilj je da imamo 10.000 zakazanih časova u septembru 2023. godine i da nakon što osiguramo tu lidersku poziciju na domaćem tržištu, da otpočnemo regionalnu ekspansiju.
Da, ma fantastično. A sa druge strane možemo da dodamo i da omogućimo profesorima da imaju neki dodatni izvor prihoda i da mogu da drže privatne časove. Jasno, svima dobro. Da, zato što preko 50% a ne gubi se ovo vreme koje nam je svima danas dragoceno jer svi živimo ludo i brzo i ne stižemo ništa i da je tan traje 30 sati bilo bi nam malo. A u kojoj fazi je projekat sad? Projekat je već na tržištu. Kao što je Jana napomenula, imamo preko 100 aktivnih profesora na mesečnom nivou. Časovi se zakazuju i ono na čemu smo radili u posljednje vreme jeste priprema za prijemne ispite. Sa time krećemo od januara i imat ćemo pakete individualnih online časova za pripremu za malu i veliku maturu. Tako da korisnici već sada mogu da odu na sajt easypass.rs i da popune kratku formu sa mailom ili imenom i prezimenom. Mi ćemo ih kontaktirati i pronaći adekvatnog predavača za pomoć. A kako birate predavače, profesore? Kao što smo rekli, imamo preko 100 aktivnih predavača, svi su pažljivo selektovani, svi imaju dugogodišnje iskustvo u prosveti. Kako? Objasni mi to pažljivo. Najpre... Neki test uradeš, kako ih testira? Ne, profesori prvo popunjavaju formu sa svojim iskustvom i obrazovanjem, onda mi proveravamo da li je profil tehnički ispravan i zakazujemo kratke intervjue. Nakon intervjua je profil aktivan i ostavljamo korisnicima da ostavljaju komentare i recenzije i da tržište samo rangira kvalitet profesora. Aha, znači oni koji koriste njihove usluge, oni ih sami ocenjuju i tako. Nemate vi neki kriterijum? Mi imamo da je profesor već radio u prosveti, da ima iskustvo u držanju privatnih časova i nakon toga ostavljamo tržištu da samo rangira kvalitet. I statistika, ovo što sam ja čitao na početku, o procentu uspešnosti start-upa kao i investicijama koje odlaze u start-upove koje su osnovale žene, nisu ni malo ohrabrujuće. I što je to danas tako? Kada mi poslednjih godina non-stop pričamo o tome, svi se trude da daju podršku damama, da se osnaže u biznisu. I 96% kažu da ste uspešnije od nas muškaraca. Ali što je ovako? Da, u posljednje vreme se puno priča o ženskom preduzetništvu, međutim ta statistika se ne menja baš toliko koliko se priča. Zašto je to tako? Ono što ja često volim da kažem jeste da... Krenula je priča o ženskom preduzetništvu i o podršci ženskom preduzetništvu, ali jako malo se radi na tome da postoje programi koji su specijalizovani samo za žene. I, na primjer, Original Boost je bila jedna od retkih konferencija koja je podržavala samo žensko preduzetništvo i gde je pozvala žene preduzetnice da se predstave i da imaju svoj prostor da kažu svoju priču. Je li to pravi način? Je li to dobar način? To jeste jedan od boljih načina, zato što u svim ostalim programima veća prolaznost i muških start-upa, tako da nama treba možda malo više prostora da bi se izbalansirao taj rezultat. I evo, recite vi meni za kraj. Ti si rekla 10.000 časova da imate u sljedećoj godini. Šta je, pored toga, vaš plan za budućnost i ovog širenja regionalnog? Možda vidite sad neku potrebu za nekom novom platformom? Za sada razvijamo ovu platformu. To je to. Ovo je jako tvrdoglavo. Verovatno i zato statistika da su žene uspešnije, možda zato što smo malo upornije i tvrdoglavije. Razvijamo ovu platformu. Želimo da se pre svega proširimo na region, zatim i dalje i da se širimo i na neke druge oblasti i veštine, ne samo na školske predmete. Znači šta god može da se nauči putem online konsultacije sa nekim stručnjakom, da se u tom delu širi. Slažeš se sve. Slažem se. Zajedno radite na tome. Ja vam hvala vam prvo što ste ovu priču podelili sa nama i ja vam želim puno uspeha i dalje i ajde da, ako se vidimo za godinu dana, da ova brojka bude malo preko 1%. Može. Hvala. Ova vaša će doprineti sigurno tome. Hvala vam. Hvala vam puno.